Evo, dragi moji, to je to. Ola, ola, ela, čao Stojo. Ćao, s društvom. Ljubim vas, veliki pozdrav. Pa super, kako ću biti sa ovakvim narodom i sa ovakvom publikom divnom? Fenomenalno. Pazi, ja gledam malo pre, ne verujem. Ovo smo doživjeli negde u inostranstvu, kada si na nastupima Švajcarska, Nemačka, Austrija, ovo je ovako. Ne znam da li si ovako nešto doživjela i u Beogradu. Pa ne samo u Beogradu, naravno, nije mi prvi put da sam ovde i gostovala sam celo leto prošlo, što već nastupe zakazane imam i za sad ovo leto. Radila sam po celoj Srbiji i bilo je, verovali ili ne, i punije nego što sad vidite, da. Ali pazi, napolju čeka još ko zna koliko ljudi. Ja ovo nisam skoro video, znači zaista atmosfera je fenomenalna. I ono što je interesantno, to je klinci te vole, obožavaju te. Volim i ja njih, naravno. Ove, pa... To je dokaz da koliko sam ja u svojoj karijeri onako pratim trend i koliko se onako trudim da uglavnom imam mladu publiku, sigurno. Da. Jako mi drago zbog toga. Zajedno. Bela ciganka je sigurno najveći hit zadnjih 10 godina, sigurno na celoj estradi, a? Jeste, jeste. I dobro, moram da kažem slobodno i Lila Lila i Ola Ola i pevaju se i moje stare pesme kao što je Evropa i kao što je Samo i Moje srce osreti ne sme i sve te pesme koje sam snimila baš dugo, dugo godina. Dugo godina, ali jako mi je drago da eto da... Ja obično snimam ono što osjećam, ono što mi se dopada i onako sve moje pesme nekako predstavljam sebe i tako da je to narod verovatno, publika osjeti tu energiju i prosto tu iskrenost i onako vraća baš upravo ovako pozitivno. A ja mislim, kad si se pojavila na estradi, tamo negde 98. godine, razbila si odmah sa prvom pesmom i sve je nekako krenulo ovako, uzlazna putanja. Jeste, jeste. I onako jedno vreme sam, bukvalno onako, bila sam prisutna, ali onako sam gledala da se povuče malo i tako. Mislim, imala sam tragediju u porodici i tako dalje, ali bez obzira na sve i to što sam zamislila kao povuču se malo, ali opet ću ja da snimam, nije problem, neću skroz da se povučem. Kad gledam čuda, napravim metak, pa onda hit isto, pa onda moje srce, ne, do gole kože, pa ne znam. A bilo je i seksova, šuki, i splavova. Pa i seksova, i splavova. Pa šuki šuki, pa bela ciganka, pa lila, pa tako. Šta je sledeće? E, sad ulazim uskoro u studiju. Verujte, bit će Darmar. Onako, mogu slobodno, neskromno da kažem, hit na vidiku. Zaista. Odlično. Što se tiče privatnog plana, i tu si zauzeta, prezauzeta. Ja nemam vremena za privatan život. Eto, uspem malo sa drugaricom da odem na trening. Eto, to mi je nekako neki ventil gde mogu onako da se izduvam i da nabacim i kondicije i sve. Ali, drago mi je zbog toga, jer u privatnom životu kod mene se ništa baš nešto posebno ne dešava, tako da mi je ovo super. Zaista. Pre nekoliko godine kada smo pričali, 4, 5, 6, rekla si, postala sam baka. Ja rekao, molim? Jeste. Imala je 30 i kusur godina, svaka ti čast, majke mi, to je... Hvala, jako mi je drago zbog toga, ali to izgleda da niko neće da prihvati, ljudi, niko. Lepa baka, najlepša na svijetu. Baš sam lepa baka. Šalim se, ali... Deca moja mene tako ne doživljavaju. Ne doživljavaju me ni kao baku, ni kao pevačicu, ni jesodnog umetnika, nego bukvalno onako gledam s njima da budem onako na drugarskoj bazi, kao da sam im recimo tetka. Eto, tako da smo mi onako super družimo i super nam. Da, to je ta energija u tebi. Večeras je ovdje Lidija sa nama, dosta prijatelja tvojih je došlo. Lidija je moja drugarica već 20 godine i Lidija je moja najbolja drugarica koja deli sa mnom i tugu i sreću i da ne pričam svašta nešto, proživljavali smo sve zajedno. A smo verne drugarice, ostale dugo, dugo godina i što ja mislim da ćemo još dugo, dugo godina biti drugarice. Eda, vidio sam ovdje još neke kolege, ne znam da su ti se javili, Igor X je ovdje, ne znam da si ga vidjela. Ne, nisam. Ali mi je jako drago što to čujem. Nisam čula da
da su mi kolege tu, ali eto, drago mi je zbog toga, veliki pozdrav za sve kolege koji su večeras sa mnom i drago mi je, to je ipak, ja to doživljam kao podršku, svaka čast. Pratite. Prate me, vole me! E da, i još nešto veoma bitno, imate na Facebooku, aktivna je stranica tvoja. Pa ja sam sve nađem vremena, zaista. Za sve nađem vremena i na Twitteru sam aktivna i na svim tim društvenim mrežama. Eto, trudim se da podelim sve sa mojom publikom. Jer oni su tu koji mene drže i oni su tu što ja, eto, i dalje nastavljam i da snimam i da gostujem i da, eto, da se pojavljujem ovakvim lepim klubovima gdje će biti ovako jako lepih, divnih naroda. Baš mi je drago. Ej, za kraj, da li si čula da imaš i neke kopije? Neke muške kopije? Pa naravno, i ženske i muške kopije ja imam. I to mi je isto jako drago, što znači da... Ovaj... Čekajte da se slikamo. Mora malo. Da, čekajte... Ne, postoji ta neka ekipa iz Beča koja te mnogo voli, već smo pričali, kada smo se prošli put vidjeli, ja sam rekao, spavao sam u stojnom krevetu. Jes, stvarno, ja nemam pojma, ali mi je jako drago što to čujem, ja zaista dosta fanova imam, onako, baš vatrenih fanova, nema tu, nekako čini mi se da bolje moj život znaju nego što ja ga znam, i to mi je zbog toga jako drago, i jako mi je drago da, znači da sam dobar, nadam se uzor tim mladim ljudima. Čuj, dobar, odličan. E, to mi je drago. Tako je, hvala ti puno. Naredni nastupi posle ovog Beograda, gde ideš? Ja već sutradan idem za Švedsku, tako da sljedeći vikend Luksemburg, Italija, nemam pojma, nemam da nisam. Mislim da... Sve informacije vidio sam na Facebooku, mogu da sam... Jeste, da. Na Facebooku i trudim se to da dam ljudima informacije da znaju čisto gde šta i kako, pošto ne volim baš pretrano na televiziji da se pojavljujem. Hvala ti još jednom puno i sve najlepše ti želimo i puno još uspeha. Hvala i vama. Ljubim vas. Ćao.